ugrožavanje ljudskih sloboda. Što se presa tiče, ovo su njihove teme, naoružani do zuba, šesti smo u svetu, liste danas, najviši funkcioneri demokrata sastaju se u subotu pred sednicu glavnog. Sada to zavisi koji dan ima večernje novosti, odlazim iz vlade, a Informer se bavi Oliverom Dulićem, još jednom. Promotivna priredba koja se zove Moja bašta u okviru projekta Dani poljoprivrede, a sve to u organizaciji Mesnog udruženja poljoprivrednih proizvođača Banatska Lenija, okupila je na gradskom trgu u Kikindi više od 50 udruženja bunari. Kako nam javljaju naši gledalci, presušile su i mnoge manje seoske reke. Kažite mi još samo datume, još jednom. Ponedeljak, 10. I dobro nam došli u jutarnji program. Bolje vas našao. Možda da krenemo sa nečim što se najčešće preskače ovako kada govorimo o dnevnim zbivanjima, a to je, Milane, stanje u našoj štampi. Po vašem mišljenju, kako stoje stvari vezano za štampane medije i dnevni listovi i tome zanima, ali me svakako zanima i kada su nedeljnici u pitanju. Pa štampa je u teškom položaju, naš nedeljnik je. Su time ugroženi državni interesi? Pošto ima naznaka da jesu ugroženi kada govorimo o politici i kada govorimo o večernjoj novosti. Dakle, nije bilo ukidanje agencija kako je bilo najavljeno. Dakle, bilo je najavljeno da će biti ukinuto nekih 30 vladinih agencija. Šta mislite? Od 135. To je neka cifra kojom se spekuliše da ih ima, pošto mislim da tačan broj ne znamo. Kako ocenjujete uopšte te najave? Ukidanje agencija, pripajanja pojedinih? Pa to je bila važna priča, predizborna priča Srpske napredne stranke. I javnost je to prihvatila kao mod. Novog materijala na YouTube i preuzmu 47.000 aplikacija. Za mnoge najlepši mesec, međutim za one koji su krenuli u prvi razred, septembar je nezaboravan mesec i evo zašto će baš ovu generaciju prvaka u jednoj beogradskoj osnovnoj školi pamtiti kao posebno. Zaista je izuzetnom umetniku. Znači, lepe rezultate, odradio su, mislim, stvarno određen broj i dosta pomogli državnim zdravstvenim ustanovama što tiče broja da se to reguliše. Tako da, mislim, imamo sasvim lepo iskustvo u radu onih državnih ustanova koje su bile uključene, mislim, privatne ustanova. Oplodnje i privatne klinike su izmeštene, ako mogu tako da kažem, iz celog ovog procesa. Pa šta se umeđu vremenu promenilo? Da li sad ima više slučajeva? Ne, ima svakako da ima više slučajeva. Međutim, da vam kažem, da u čak 4 od 6 privatnih klinika koje su imale dozvolu da izvode ovaj proces o trošku države, zaposleni su bili članovi komisije koja je odlučivala o tome kome će se davati novac. I to jeste bilo, da je naša gošća, rediteljka RTS, to si došla kod nas i kaži mi koliko vam je bilo naporno, zaista iz nedelje u nedelju, novo mesto, nove avanture, kako ceo tim funkcioniše i koliko je to teško u stvari? I daje nam vetar u leđa, mislim, prosto je fascinantno. On poslednji ode da spava, on poslednji sve proce. Da. I oni su uveče stavili tu naš taj podijum i ja sam celu, eto po tome ću da pamtim, i na kraju smo dobili vruću pečenu kokošku koju sam predala ING ekipi koja je došla ranije. Tako da ima zaista veselja na tom celu, jer nema mesta, jer dođemo Žika i ja negde pred kraj, ekipa dođe ujutro rano, mi dođemo popodne, koliko je ta magija i popularnost Žike. Neka samo ostane tako. Hvala ti mnogo i lepo se odmorite, pa se vidjela Marijana. Vi ostanete uz nas, vraćamo se za koji minut. Zrenjanin, Nikola Božović je ponovno sa 60 najpopularnijih pesama. Koliko imate pesama kad imate 60 najpopularnijih? Inicijativ, ako mogu tako da zovem isto, jednostavno, imati jedan trostruki CD, to znači trilogija će biti ime, svega toga. Znači, oni... Jeste već završili odabir pesama? Da, sve, pa ovo treba se pojavi dana. Već mi se urađeni, koliko sam čuo, i omot i sve živo, tako da... To je jako bitno, bi se on trutko i jako dobro za nas, pošto pokazalo se baš na tim malo prepomnutim trgovima i bilo jako puno omladine, bilo je mnogo, mnogo dece, jednostavno su od 15-16 godina, mislim, pa ispod 20 godina, koji su vidjeli lepo slušali i čak su i pevali neke pesme sa nama. To je znači prilika da se malo bolje upoznaju kroz sve opus legendi, znači bit će jedno 60 pesama, pa i mnoge pesme će biti kao da su nove za njih, nepoznate, pošto uglavnom znaju najnovije koji slušaju. Mi vam čestitamo rođendan, čestitamo ovoj trostruki CD i šta nam svirate za kraj? Slavljenici, da? Da, tako,
svirat ćemo nešto. Sjajat plamen, znači je to nešto novo sa poslednjeg CD-a. Izvolite, mi ćemo da uživamo. Mi se družimo ponovo od ponedeljka i ja vam želim prijatan vikend. Doviđenja.